kad gledam, ne verem, tripuje me zato što... Znači, gledamo neki film, se zove What Happened to Monday i predstavlja neku budućnost gde kao šatro mi ljudi uništavamo planetu, mnogo nas ima na njoj. Mora se smanji populacija. I onda oni hoće da smanje populaciju i svi kao mogu da imaju jedno dete. A ako nađu nekom više dece, oni ih vode u neku, u neki biro gde oni njih kao zaleđavaju i za neku bolju budućnost, kao kad budemo spasili planetu, onda će oni svu tu decu da odlede i oni će moći da žive na zemlji. Zemljika je lepa. Da, u jednom trenutku u filmu se saznaje da u stvari oni ne zaleđuju decu, nego oni ih spaljuju, razumeš? I ovako iskače čitav spisak na kompjuteru već spaljene dece. Sve srpska imena. Brate, ja... Jezivo! Ja sam se usla, ja sam znači, u šoku. Znači, ja... Aha, neće. Kola kremiraj. Rodica stana. Rodica stana, čekaj, Miro. Dragomir Miro! Plamen. Čekaj, čekaj, ajde, pusti, pusti. Branka, Dragomir, Dragomir Zora, Miro, Radovan, Zora, Dušan. Radovan, brate, je li moguće ovo? Kozma. Dušan, Lubov, Radovan, brate, mili, evo samo evo ovo nije naš. Borvin, ovo samo nije naš. Branka, G. Strašno, strašno stvar. Toga 62 miliona pošta, što je najveća izlaznost na izborima u modernom dobu Amerike. Ko je pobedio na predsjedničkim izborima, što je možda i bolje. Možda. Jer ko zna šta će biti kad proglasi. Tako da čekamo tu, otprilike se čeka u redu nekih 2 sata, gužva je ogromna. Idemo u Zmijici ovako u red. Taman će nam i kamion stići od ovih momaka, za neki, oni možda mogu doći za nekih 2 sata, tako da nadam se da ćemo da se ukopimo za danas da to završimo. Sad proglasi kamp, jedan svi ste... Teško. Teško. Već gubim. Sad stvarno teško. Sad već gubim nadu. Ne znam, ovaj nešto već maše, raduje se. Kao još uvek se zove neke zemlje, znaš, kao trkuje, ali brate na budaće ovom vodenu. Miodrag Zdravković, novi naš. Bio je još jedan prijatelj, isto Miodrag. To je Zarković, upoznao sa njegovom suprugom. I on kad je rekao ono kod Zlatanovića da dolazi u ono kod Ameriku, da ja sam im ponudio da dođe. Ti mu se javio? Da. Ja sam video sve na snimke kad je najavljivo i postao u New York i tamo vam, baš sam ispratio. Može. E, to, znači da... Ne, pazi, ja sam dokon. To mi je cool, ja sam inako mišljio da se provozim. Nemoj, to nekada mi kažeš da te upite njega, on mi to rekao, imamo 5 dana, ne možemo se odnesati. Evo ti gledaj, njegov iskustvo. Znači baš si ga iskoristio do kraja, ono? Ja si izmozao, počuo je kamerina, razumiješ mi. Ne znam više šta radi, gde udara, gde živi. Vidim, da hoćeš svuda da stigneš. Kako se zna, on cijel dan traži žrtvu, ko će da ide s njim i da vam tamo dole nešto snimi. Ja sam se nadao da će da bude neki haos pa da snimu neki sve. On je teo sinoć da ide, kaže ajmo, ajmo. Vi dolazite do mene, ono kad mi. Dobre. Neću mi nešto predugo, pazi, sad je. Ma da. Da. Downtowna vidiš.
Evo idemo do downtowna da novinar Zdravković napravi... Zarković. Tek smo se upravo. Znači kako me ovo izvao? Čad me zajebava. Znači mi se upoznali. Da napravimo par kadrova iz downtowna ovaj, za neku njegovu reportažu. To je po meni ključno ako ovi insistiraju da je Biden pobedio, a imaju tu, u toj sferi oni imaju ubedljivo nadmoć, znači zvanične institucije, medije, znaš. Šta će onda Trump da radi, da li će Trump da pozove svoje birače u akciju? Znači, možda se da on ne pozove i to je onda totalni krah. Znači, onda sledi ovde fašistička osveta, bukvalno. Da, onda se veseli. Da, onda bukvalno će biti pokolj. Pokolj, bukvalno. E sad, ukoliko on pozove njih na neku akciju, tipa da dođu u Vašington ili ne znam gde ili demonstracija ili šta već, kako će pak oni da nego, jer možda i to nepoznanica, možda oni recimo kažu dobro, nama je Trump simpatičan, neće možda ginemo zbog njega, znaš? To. Znači, tu se onda meri. Ako oni, na primer, ja isto pokažu. Verujem da oni, da naš Trumpovi birači neće, jer ovi, znamo drugi, ovi Antifa, ovi BLM, oni su plaćenici. Da, oni su, da. Oni ako proglasi Trump, oni će, brate, znaju, imaju svoje akcije sigurno pripremljene, gde će da krene neko ludilo. Ali jedino što ti kažem, moja mama, pošto postoji šansa, ako Biden proglasi, a Trump vidi da kao zahteva immediately kao da se ponovo prebroji Wisconsin, jer on ne veruje u to. Da, možda da. Sad ovi iz Wisconsina baš neki redneci zagriženi, nešto. Aha. Ali, znaš, ne verujem, brate. Kad bi se to desilo, onda bi ja više verovao u onu priču i onu teoriju da je ovo sve rigovano i namešteno i da su jedni i drugi, da im je cilj da se napravi ratovno i da oni napravi taj restart i sve to ludilo šta dalje nosi. Ne želim da verujem u to. Pa ne želim ja, ali kažem ti, kad bi Trumpovi krenuli, započeli i onda ovi i onda... To je netjelo logično, bro, ti kažem, njima je Amerika... Kajte, to je neka druga opcija, za bome, znaš, ali realno njima je Amerika korisnija ovako kakva je, znaš, nego da sad oni tu prave haos. Jedino ko hoće napraviti taj haos, to su ovi, znamo svi koji su. Ne, njima je prihvatljiviji haos nego da Trump je šen mandat. Da. Znači, to je njima nekako. Onda su zbrisani totalno, još 4 godine Trumpa, znači, baš će ono da... Idemo, tražimo lokaciju. Sa koje se lepo vidi downtown. Sad mi stigla poruka koja. Sve u redu, a? Star Wars and the Song of Ice and Fire are perfect examples of the modern American culture. Brate, ovo dobro izgleda. Ovo stvarno izgleda dobro. Ovo potpuni šok, ovo nikad ti kako dobro izgleda, čovječ. Ovo jedan, dva, pa... Da. Ispratili smo gospodina Zarković, ide sutra, nastavlja za svoje putešestvije po Americi, ide za Seattle, ja mislim, reče. Evo, Duća je dobio neke knjige od ovoga Zorana, gospodina, koji je ovde, isto jedan naš čovjek živi ovde. On je ovde, ovaj, kako se zove, geometar čovjek je za bodoh. Drži, molim te. Ali kako se nama stvari sve našavaju? Kaos. Otiši na kafu. Završimo na snimanju, a? Na snimanju reportaže o američkim izborima. Hit. A planirali smo danas kao da ne izlazimo iz kuće, inače. Da.